Talenat, vredan rad, ljubav prema poslu kojim se bavite osnova su za uspešnog čoveka kome posao predstavlja uživanje, a ne potrebu i moranje. Takva je Milina Perić, devojka koja vas na prvu loptu osvoji svojim blagim iskrenim osmehom. Naša ekipa prvi put se susrela sa ovom talentovanom devojkom na prodajnom bazaru povodom 8. marta. Imali smo priliku da se upoznamo sa kreativnim radom Miline Perić i da vidimo da su njene mini baštice prava remek dela. Završila sam pejzažnu arhitekturu, master sam inženjer, diplomirani. 3 godine sam, da kažem, bez posla, ali opet negde gledam da na neki način radim ono što volim, pa je upravo to rezultiralo ovim mini bašticama. Smatram da je opet 8. mart bio pravi povod da nešto tako upravo izbacim i da nešto tako krenem da radim. I jako sam se iznenadila kako su u stvari sugrađani reagovali na te mini baštice, da su svi bili oduševljeni i onda mi je to negde dalo do znanja da u stvari naši sugrađani i uopšte ljudi traže nešto drugačije, nešto što će da bude autentično, dosta im je onog istog, dosta im je da gledaju i neke uobičajene stvari, nego traže baš nešto drugačije. Ljubav prema biljkama, ali i aranžiranju kod Miline se javila još u ranom detinjstvu. Potom je srednja škola bila definitivno opredeljenje i jasan izbor čime će se baviti u budućnosti. Pa još od malena ja sam imala tu sklonost da pravim nešto i da stvaram i prvenstvena moja želja jeste bila arhitektura. Međutim, kasnije kada sam spoznala pejzažnu arhitekturu, šta je ona u stvari i šta pruža, koliko može i da se razvija, onda sam se okrenula ka toj nekoj strani. Tako da na kraju, kada sam upisala srednju školu, jer sam završila prvo srednju školu pejzažne arhitekture, tu sam imala i na takmičenju zavidne rezultate što se tiče samog aranžiranja. Stigla sam i do republičkog takmičenja i to mi je negde usmerilo da radim to što volim. Međutim, posle na fakultetu malo manje bilo tog aranžerskog dela, nisam toliko se posvetila tome, ali opet eto, vraćam se upravo u... Ova mlada dama posebno voli sukulente, a to su biljke poput čuvarkuće, seduma, aloe, agave. Biljke u saksijama su nepogrešiv izbor, ali da bi bile lepe i atraktivne, potrebna im je nega i slobodno vrijeme koje u haotičnoj svakodnevici pravi luksus. Rešenje su otporne i skromne, sukulentne biljke, a Milinini aranžmani svakako su pravi izbor za sve domove. Veliki je taj širok je spisak i veliki spisak za sve, pa i oni svrstavaju kao sukulent miks, lakše je tako. Inače su biljke koje traže malo vode, malo, da kažem, pažnje, treba im malo ljubavi, ne treba da se baš zapostave. Treba razgovarati sa njima. Pa da. Iskoristili smo priliku pa našu sagovornicu pitali da li bi i šta bi promenila u parkovima u našem gradu i da li ima ideju kako bi oni izgledali. Moj master rad se bazirao baš na parkovskom zelenilu dečjih vrtića. Radila sam dečje vrtiće u Lazarevcu, vrtić Dečje carstvo i detinjstvo. I radila sam bioekološke osnove, stanje na terenu i tu sam negde zaključila da eto, konkretno, na primjer, dečji vrtići nisu baš zavidno uređeni u smislu da ima nekih biljaka kojih ne bi trebalo, tipa otrovnih, da ima bodljivih vrsta, da ima nekih alergenih vrsta, tako da sve to negde trebalo bi da se koriguje, bar što se tiče dečjih vrtića u pitanju, kada su oni u pitanju. Dok ovi drugi parkovsko zelenilo, ja mislim da je prvenstveno bitno samo održavanje parka, pa kakav god da je, ako je dobro održavanje, to je to. Milina Perić svoje mini baštice predstavit će i ponuditi sugrađanima i na uskršnjem humanitarnom bazaru koji organizuje turistička organizacija opštine Lazarevac u četvrtak 25. aprila. Njene radove možete pogledati i na društvenim mrežama, Instagram i Facebook i tamo su pod imenom Mini baštice. Ja sam nedavno, baš kako je krenulo to jako brzo sve, nisam očekivala tom brzinom, ali sam napravila stranicu i na Facebooku i na Instagramu, Mini baštice, tako da mogu ili tako da me kontaktiraju ili neka posjeti jednostavno bazar, tu će imati priliku da vide i da dobiju moje kartice sa brojem telefona na koji mogu da se jave. Dizajneri interijera sukulente su uzdigli u sam vrh najpoželjnijih zelenih podstanara modernih stanova zbog neobičnih lisnih rozeta, ali i zbog lakog održavanja. Bez problema mogu preživeti 2 sedmice bez zalivanja. Od skora i u našem gradu imamo priliku, zahvaljujući Milini Perić, da svoj dom, baštu ili terasu ukrasimo predivnim aranžiranim biljkama koje ova devojka vredno i sa puno ljubavi
ljubav i priprema. Keramičke posude u kojima se nalaze neke od posebnih vrsta ovih biljaka Milina ručno izrađuje, tako da je razlog više da ovoj mladoj i kreativnoj dami pružimo podršku u njenom daljem radu.